да. Сад чу Яну Карлушу хладно, мало и глаз сам изгубаю. Ох, како је то могуће, любили се до прекјуће, ко да ме види први пут, зашто се прави луд, кад није први пут. Zašto se pravi lud? Pa kaže, zovem si Jelena, Jelena, zar mi se ne sjećaš imena? Jelena, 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 zar nemaš ni malo vremena? E, kao neko čije pesme najteže pevati, jer imaju, ovaj, jer ne mogu ni ja uživo da ih otpevam. A to su tvoje pesme? Da. Odlično, odlično, odlično.